sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava. Iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same, međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje nagrada od 200.000 dinara, a kome će pripasti, saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Kuhinja moga kraja. Svojevrsna gastroavantura uverit će vas da je zaista tako. Kuhinje moga kraja obilazi Srbiju i ove nedelje stiže u živopisni Kolubarski kraj, bogate i burne istorije. Podno Rajca prepunog zelenih livada, nadomak ljiga, smestilo se selo neobičnog imena, Babajić. Dobrodošlicu svojim drugaricama iz kuhinje moga kraja poželeće šarmantna i nasmejana Nadežda Nikolić. Dobrodošli u dom gde volja, vera, nada i upornost čini čuda. A Nadeždin dom je upravo ovde, u selu Babajić, tu gde je rođena i odrasla. Ovo je moj zavičaj, tu sam provela detinjstvo, školovala se do svojih 18 godina kada sam završila srednju školu i posle udajom napustila sam jedno vreme, a evo sad sam se vratila svojem rodnom kraju i svojim korenima. To vreme po završetku školovanja ova simpatična plavuša provela je sa suprugom u Ljigu. Ja sam se udala sa 21 godinu, zabavljanje je bilo godinu dana, ceo život sa njim je bio bajka. Nažalost, ta bajka je ne tako davno prekinuta suprugovom smrću, ali su uspomene ostale. Pa Nadežda, svesna da život mora dalje, kaže... Tu je bilo i padova i uspona, ali ja sam optimista u duši. I vedar sam čovek, nekada znam da kažem, ko mi uzme osmeh, uzmeo mi je sve, to je moj život i tako će da traje do kraja. Svoj mir ova hrabra i energična dama pronašla je upravo ovde, zamenivši gradski život seoskom idilom. Falila mi je ova lepota, ova oaza zelena, puna šuma, puna livada.
Ta zelena oaza je za života prijela i njenom suprugu, pa su Nikolići baš zato odlučili da se vrate u Nadeždin rodni kraj. Moj muž nije imao dodira sa poljoprivredom, ali voleo je i uklopio se i mnogo toga ovde udeno u ovu kuću, u ovo dvorište, u ovu zemlju. Na toj zemlji prve korake su napravili i naslednici Nikolića. Mamin ponos, sinovi Nikola i Marko. Najsrećniji trenutak u mom životu je bilo rođenje prvog sina, a zatim i drugog sina. Izgradili smo dve gromade. U svakom trenutku da izađem i da kažem da su to moja deca, da su ogledalo prosto roditelja svojih. Od oca smo naučili poštovanje, poštovanje žena, poštovanje drugih ljudi, strpljenje. Od majke smo naučili da ne budemo zavisni od drugih ljudi, nego ono što možemo sami da uradimo, da gledamo da uradimo sami i kao porodica. Porodica, predvođena mama Nadeždom, zaista može da se pohvali velikim i lepo uređenim domaćinstvom, na kome imaju sve što im je potrebno, pa skoro i da nema potrebe da odlaze u grad. Ja ovde u selu imam baštu, držim koke, pa imam jaje. Gajim ovde našu svinju, prerađujemo u šunke, u kulene, u slaninice, u čvarke. Mamina zaduženja su jasna, ali kako posla ima na pretek, tako su i sinovi uvek tu da joj priskoče u pomoć. Marko će više da radi da seje kulture ili će da održava voćnjak, dok ću ja manje više se bavim pravljenjem tog finalnog proizvoda, to je pravljenje kulena, pršute ili sušenja voća i tako te neke poslove. Sve rade zajednički, jedino u što se Nikola i Marko ne petljaju je održavanje i negovanje divnog cveća, što je Nadeždina velika ljubav. Majka najviše gleda, ona najviše voli to oko dvorišta, voli cveće, voli to da održava dvorište. Da nisam ovo što jesam, bila bi sigurno u nekoj cvećari ili imala bi svoju cvećaru. Cveće obožava, ali nije cvećarka, već nastavnica izuzetno posvećena svojoj profesiji. Radim posao koji volim, predajem u školi kuvarstvo sa praktičnom nastavom. Živeti i raditi u cipelicama dečim je lepo. Ja se osjećam ispunjeno. Omiljena je među učenicima, veoma vredna, vedra, druželjubiva. Takva kakva je, Nada sa zadovoljstvom prenosi svoje bogato znanje učenicima, posebno vodeći računa o poštovanju tradicije. Mi prvo u školi učimo kako se pravi slavski kolač. Iako to nije po nastavnom planu i programu, prvo se pravi slavski kolač. Nikakav joj problem nije, recimo, da sa đacima pripremi školsku slavu Svetog Savu. Domaćica za primer. Sve može i sve hoće. Veoma sam ponosna na Nadu i na svoje učenike i smatram da će ona na najbolji mogući način prezentovati sebe, svoj zavičaj i Srbiju u srcu. A koliko su joj Srbije i zavičaj u srcu potvrđuje i ono što Nadežda, uporna kakva jeste, punim srcem radi, trudeći se da bude primer ne samo svojim učenicima, već i svima ostalima. Mi imamo jedno udruženje naših ljudi ovde iz zavičaja, koje se na nekih 15-20 dana organizuje. Mi čistimo naše selo. Na raznim mestima smo postavili, recimo, plakate koje mi svojom rukom pišemo. Ne bacajte smeće, sadite cveće ili recimo ovde je priroda čista, neka i posle vas bude ista. Pre 3-4 godine mi smo videli haos u ovoj šumi od smeća. Skupili smo se ovde kako smo složni, a sloga sve kuću gradi. Pokupili sve smeće, odneli u deponiju. Verujte mi, bilo je mnogo, mnogo smeća. I onda smo rešili da to održavamo, stalno čistimo, stalno uređujemo i verovatno ova poruka će biti nekome od značaja da nam više ne ruši prirodu. Uticati na svest ljudi nije lako, ali Nada je kao i uvek optimista. Koliko to upozorenje dolazi do svesti nekoga, ne znamo, nema veze. Koliko oni bacaju, toliko ćemo mi da čistimo, pa će verovatno jednog dana nešto se i uraditi. Neka bude tako. I zapamtite, kao što piše na onoj klupi, zbog sitnica su ljudi veliki. Koliko današnja domaćica u to zaista veruje, potvrđuje i činjenica da je već godinama dobrovoljni davalac krvi. Moja cela porodica je uključena u to.
to. To je neki humanitarni rad, to je nešto što nosim ja u sebi, što imam potrebu da iskažem. Humana i požrtvovana, ova dama podrazumeva se svakodnevno i sa velikim uživanjem kuva, što joj je još od malena velika pasija. Ja sam naučila da kuvam od moje bake, super bake, mamine mame. Ne samo da je naučila, već je po sinovljevim rečima i prevazišla učitelja, a posebno dobro barata receptima kuhinje svoga kraja. Kuva odlično, naravno. Mislim, uvek je majčina kuhinja najbolja kuhinja, tako da što se mene tiče, petica. Naučili smo se da jedemo zdravu hranu, to su kuvana jela, domaća naša jela. Boranija, kuvana, grašak, pasulj, čorbice razne, prepune povrća, a najviše volim da spremam slatkiše. Domaćica želi da sve što sprema bude ne samo ukusno, već i na oko lepo, pa posebnu pažnju posvećuje detaljima. Najviše što sam volala sam tu dekoraciju, da taj tanjir da cveta. Možda sam tako kupila i ljubav svoga supruga. Kaže, ljubav dolazi preko stomaka. Danas će u Nadinim lepim i ukusnim đakonijama uživati njene drugarice iz kuhinje moga kraja. Veseli kombi uskoro stiže na odredište, a pred kućom domaćina Nada i Nikola su već spremni. Na bogato postavljenom stolu su peciva raznorazna, mezetluci, slani rolati, veliki izbor najrazličitijih slatkiša, a posebno mesto pripada znalački umešenoj pogači sa imenom ove emisije. Sve je na svom mestu, domaćini raspoloženi, a evo ih i gošće. Njih će prvo pozdraviti zdravičar, Zoran Jakovljević. Dobrodošli u Ljig moj kraj, gde najlepše cvrkuću ptice. Dobrodošli u Ljig moj raj, da zajedno hvatamo svice. Da pred zoru rosa vas umiva, vetar srajca kosu raščešljava, a u podne zdravica napije, naša ljuta da ne boli glava. Sam doček na ulazu je bio fenomenalan. Živi bili svi gosti po redu, kupali se u mleku i medu. Živeli! Gošće su velikim aplauzom nagradile zdravičara i već zadovoljne pohitale da se pozdrave sa domaćicom. Dobrodošli u dom gde vera, volja, ljubaznost i upornost čini čuda. Divan način da se dočekaju drage osobe. Sada da vam predstavim mog sina, mlađeg, Nikolu, stariji je opravdano odsutan. Ali zato je tu veoma bogata trpeza kojom su gošći već na prvi pogled bile zadivljene. Svašta imate ovde na stolu. Svašta ste nam lepo stavili. Pročitajte. Kuhinja moga kraja. Divno. Uvek pišemo. Šta nam prvo predlažiš da probam? Pa evo, krenite od ovih projarica sa koprivom, zatim... Evo, ja ću da... Ovi kifli koje su mekane kao pamuk, možete... Evo, ovo su stvarno sve naši proizvodi. Prvo mogu da kažem da je ovaj kulen naš proizvod. Probajte naše duvan čvarke. Ima tu svega. Za svakog po nešto. Oduševili su nas proizvodi domaći koje njen sin pravi kući. Prirodno, zdravo, od sokova, hrane, sve je bilo fantastično. Probaš. Toliko si nas spremala da mi ovo ne možemo sve probati. Više ne znam šta je lepše, da li dvorište, da li hrana, da li Nada, i ona je tako isto lepa. A lepa je, reklo bi se, i pogača kojoj dame nisu mogle da odole, baš kao ni mezetlucima, a naročito im je prijala pršuta. Pršuta od čega je? Pršuta je goveđa, ova, a ova u sredini je od svinjetine. Isto vaši proizvodi? Naši proizvodi. Tako i to je. Drago mi je što su zadržali tradicionalan način obrade mesa i što sami pravi čvarke i pršute i kulen. Stvarno sve za svaku pohvalu. Da li se žele probati nešto možda slatko? Naravno. Uvek možda slatko. Aleksandra se nije šalila, pa su se takmičarke kao po komandi prihvatile slatkiša, koji su i samoj domaćici omiljeni, pa ih je sa naročitom pažnjom pripremila. Najviše smo se dopale ruske kapice, izuzetno su mekane, ukusne, fantastične. Voćni aranžman je upotpunio sto, čak i ananas kako je isečen. Šta god sam probala, sve je bilo fenomenalno, tako da ne znam šta bih izdvojila kao najbolje. U suštini,
Ceo sto je najbolji. Najbolji, pa su se gošće okrepile od puta i spremne su za obilazak. Baš kao i njihov vodič koji upravo stiže. Dobro nam došle. Kod nas ovde važi pravilo da je naravno važno da se ljudi lepo najedu i da osete, da kažem, ove unutrašnje sadržaje, ali za ukupan ugođaj veoma je bitno da vidite sve lepote naše kraja i eto, ja sam danas na moju veliku radost zadužen da vam to i pokažem i mislim da će nam biti veoma interesantno. Nema sumnje da će biti tako. Gošće su se predvođene Draganom ukrcale u kombi i krenule. Nada je nošnju zamenila keceljom i u kuhinji sa komšinicom Milenom počinje pripremu predjela. Spremamo sad malo za naše drugarice da ih ugostimo. Počinjemo od predjela i radit ćemo srpsku prevratušu. A to je? To je deblji palačinak od naših domaćih jaja, od brašna, malo mleka i kajmaka i dodat ćemo malo blanširane koprive. Jasno. Dok spremam ja prevratušu, moja drugarica Milena pripremaće punjenje te prevratuše. Milena secka kačkavalj, pršuta je već tu, a domaćica muti jaja. Zatim im dodaje kajmak, kašičicu suvog začina i nekoliko kašika brašna. Pa se sve to zajedno lepo umuti. Ovaj recept sam naučila od moje bake i predlažem da, eto, kada se sprema neki doručak i neki ručak, prevratuša može da se brzo napravi i da se lepo doručkuje, odnosno ruča, pošto mi ovo spremamo za ručak, zaista. To jest, za predjelo. Glatko umućeno testo ide u tiganj. Ova palačinka se prži na umernoj temperaturi, polako. Ja sam uvek rekla, kada u ručak dodate ljubavi i pažnje, bit će uspeha i jelo će biti ukusno, zaista. Verujemo da hoće. Palačinka ispečena, da vidimo nadev. Prvo ide kajmak, zatim se dodaju pršuta i kačkavalj, blanširana kopriva i sve se to zajedno kratko proprži. Je li nam gotovo predjelo? Jeste gotovo, sad možemo da filujemo. I dodat ćemo šta još? Dodat ćemo za serviranje naše suhomesnate proizvode. Odlično! Palačinke bogato nafilujemo, preklopimo i tako će prevratuše jedna za drugom biti spremne. U kuhinji sve ide kao podmazano. Nadine drugarice posle kraće i udobne vožnje stižu na Rajac. I to baš do spomenika podignutom hrabrim vojnicima Kolubarske bitke. Same dame ovim krajolikom već na prvi pogled bile su oduševljene. Odmah kad sam izašla, osetila sam ovaj miris vazduha i trave i ovu lepotu, čistinu, prelepo je znači sve. Rajac je najznačajnija, da kažemo, planina Ljiško-Kolubarskog kraja, mogao bih da kažem. Dobro, imamo i Divčibare, ali ovde za nas Ljižane zaista Rajac predstavlja pravi raj, kako mu i samo ime kaže. Visina planine je 848 metara i raspolaže jednom izuzetnom, da kažemo, pozicijom i koja samim tim daje veoma kvalitetan vazduh, jer se otprilike negde u zoni Rajca mešaju, da kažemo, mediteranske vrste vazduha i ove naše kontinentalne, tako da je veoma pogodan za ljude koji imaju probleme sa disanjem. Ja sam iz Ravne Vojvodine i ovo me oduševilo sve ovo, pogled planine, oduševljena sam svim ovim. Divno je na Rajcu, ja sam prvi put ovde, podseća me na moju staru planinu i kada god sam ovako u nekom predelu, ja sam onda tu svoj na svome, jako se dobro osjećam. Divan ambijent, a takva je i Draganova priča. Ako se vratimo kroz istoriju, Rajac je bio najznačajniji deo poprišta čuvene Kolubarske bitke koja se dešavala, znači, 1914. godine, od druge polovine novembra do polovine decembra. Kao što znate, Austro-Ugarska vojska je napala Srbiju sa 400.000 vojnika, sa vrlo savremenim naoružanjem za to doba, kojim srpska vojska nije raspolagala.
srpska vojska se povukla i napravila jednu određenu liniju fronta na ovim našim brdima i planinama. Veliki vojvoda i ozbiljan strateg Živojin Mišić tada donosi, kako će se kasnije pokazati, ispravnu odluku i svojim vojnicima iz ovog kraja daje voljno. Deo njih tako sa linije fronta odlazi svojim kućama na nekoliko dana. Činjenica da su u takvom trenutku uspeli da posete svoje porodice, hrabrim vojnicima je ulila dodatnu snagu. Oni su uspeli da se konsoliduju i uz sigurno vojstvo vojvode Živojina Mišića naprave kontraudare koji su na kraju doveli do pobede u narednih 15 dana. Srpska vojska je uspela da oslobodi i Valjevo i Šabac i da prebaci Austro-Ugarsku vojsku preko Save, Drine i Dunava i da zemlju oslobodi faktički do 1915. do novog napada Austro-Ugara. Hoću da kažem da su svi ovi visovi zaista natopljeni krvlju srpske vojske koja je junački branila i odbranila svoju državu. Tek ovde kad dođeš shvatiš zapravo da slobode bez žrtve nema. Burna istorija ovog kraja na dame je zaista ostavila jak utisak. Čuli smo kolika je cena plaćena za slobodu i to ne treba nikad zaboraviti. Nalazimo se upravo ispred spomenika koji je podignut hrabrim borcima Kolubarske bitke. Onima koji su izvojevali tu pobedu. Spomenik sam simbolizuje jednog od 1300 kaplara. Upravo u onoj defanzivnoj fazi bitke srpska vojska je, imajući u vidu ogromne gubitke, povukla jedan očajnički potez iz vojne škole u Skoplju. Povučeno je 1300 kaplara, golobradih momčića koji imaju od 15 do 18 godina. Oni su raspoređeni u te srpske jedinice koje su, kažem, branile na ovim planinskim obodima Srbiju u tom trenutku i na svu sreću su uspeli da, kažem, u tom trenutku odbrane Srbiju. Drago mi je što nas je danas gospodin Dragan proveo kroz Rajac i što nas je odveo do spomenika 1300 kaplara. Sve sam imala negde u podsvesti da je tu poginulo 1300 kaplara, međutim od njega smo čuli podatak da je oko 40.000 ljudi tu izgubilo život braneći našu zemlju. I hvala im na tome. Dirnute Draganovom pričom i ovim po mnogo čemu posebnim mestom, dame nastavljaju dalje. U kuhinji Nikolića na redu je priprema glavnog jela. Šta sada spremamo? Sada spremamo jelo glavno, bungur. Kod nas u kraju se zove bungur. Da. Moram da pojasnim šta je to znači bungur. To je izlomljena pšenica, ne samlevena, nego izlomljena pšenica. I ona se sprema tako što se nalije vodom, kuva se, ali se kuva sa dimljenim mesom, kuva se sa korenastim povrćem, ali moram napomenuti da se ovo jelo kod nas, u našem kraju, u našem zavičaju spremalo kada se rade teški poljski radovi, a jedan od težih poljskih radova je košenje livada. Istina. Za početak u lonac sipamo vodu. Ja ću dodati sada bungur. Evo ga. I dodaću korenasto povrće. Šargarepu i celer. Mi ovde u našem kraju zovemo bungur, ali u prodavnicama se zove bulgur. Inače je poreklom sa istoka, iz Persije, ali došlo je kod nas. I danas će ga Nadine gošće dobiti kao glavno jelo. Milena uveliko secka dimljeno meso. Domaćica u bungur dodaje malo suvog začina. Nado, provrela je vode, ali sada dodajemo? Da, sada dodajemo. Ajmo. Dodajemo meso i još malo povrća. Šta ćemo posle raditi? Pošto se skuva, dodajemo kajmak, naravno. Wow. Što je, ja mislim, najvažniji sastojak ovog bungura. Po meni, on je najvažniji, pored dimljenog mesa, naravno, pšenice, sad stvarno su sastav namirnice savršen. Jedva čekam. Ne sumnjamo da će se dopasti i gošćama. U kuhinji sve po planu i programu, a na Rajcu dame stižu na kosilište, gde im je postavljen i pravi kosački doručak. Sve kako tradicija nalaže, o čemu će gošćama nešto više reći direktor turističke organizacije LJIG, Vladimir Ivanović. Kosači su kosili, žene su donele doručak, oni su već umorni, gladni i doručkovaće naravno zajedno sa vama da ocenite ovaj doručak
pre svega za možda pogaču ili pitu, da li isto kao u vašem kraju ili nešto drugačije. Tu je obavezna slanina, pršuta, sezonsko povrće, da sad ima i luka i paradajza i krastavaca. Ima svega, pa su dame jedva dočekale da probaju ovaj, reklo bi se, vrlo ukusan i jak doručak, a prvo su se poslužile pitom. Za njima su zamezili i vredni kosci, za koje su radoznale dame imale i nekoliko pitanja. Da li kosite ručno ili koristite poljoprivredne mašine? Vrlo retko se kosi ručno, zato što su sigla mehanizacija i to brže ide, više sve je u nekom vremenskom intervalu što mora se uradi brzo i to znači negde vrlo malo se kosi ili neko iz meraka ustane jutri pa pokosi nešto, eto tako što kaže. Ne. Ručno košenje je ostalo za manifestaciju kosidbe na Rajcu koja svake godine nedelju posle Petrovdana, dakle evo već 53. put ove godine, preko pola veka kosimo, demonstriramo kako se to nekad radilo, slavimo taj važan i težak posao na selu. U stočarskim krajima je bilo jedan od najvažnijih poslova da se pokosi trava, da se ošuši, da se spakuje u seno i da se ima za zimu, za stoku. Koliko sad u ova novija i savremenija vremena ima mlađih kosača? Vrlo malo je mladih. Ja sam predlagao čak da se osnuje jedna organizacija, da se ljudi uče, da se ne zaboravi ovaj zanat koji postoji već vekovima. Čuli smo da ovaj zanat pomalo izumire, da je retko naći mlade ljude koji se priključuju ovoj manifestaciji, ali nadam se da će se naći i bit će oni koji će ovo nastaviti dalje da rade. Zadovoljne što im se pružila prilika da iz prve ruke čuju nešto više o kosidbi, dame su se pridružile svojim ljubaznim domaćinima, uživajući u ukusnim zalogajima i predivnom pogledu. U kuhinji Nada je već sve spremila za poslasticu, kojoj je nadenula ime Rajački raj. Ja ću sada da pripremam dezert. On se priprema od mleka, griza, kokosa i šećera. Da vidimo. Prvo na kuvanje ide mleko. S tim što nećemo sve mleko staviti u ovu posudu da kuvamo, odvojit ćemo jedan deo, manji deo. Otprilike, ja opet kažem, kuvam sada ne kao profesionalac, nego kao moja baka, jer su stari recepti. I ovo mleko će nam koristiti za zgušnjavanje provrelog mleka. Naša deca su odrasla na grizu i mleku. Jedna od omiljenijih, ne samo dečijih, poslastica. Šta sada radimo? U ranije odvojeno hladno mleko sipamo 10 kašika griza, 5 kašika šećera i isto toliko kokosovog brašna. Sada ćemo izmešati sa ovo malo mleka griz, šećer i kokos. Mleko na šporetu je umeđu vremenu provrelo. I sipamo smesu. Sve to lepo izmešamo, sjedinimo i posle još nekoliko trenutaka na vatri. Moj dezert je gotov i nosim ga na hlađenje. Rajački raj, čas posla spreman. Nada je dobar deo posla završila, ali njene drugarice neće još. I dalje su na Rajcu. Lepo su se okrepile i neke od njih su evo spremne za kosidbu. Nisam prikladno obučena, inače bih i ja kosila. Momci su najhrabrijima prvo pokazali kako se oštri kosa. Zatim im pojasnili tehniku samog košenja trave, a potom je usledila i prava praktična nastava što su devojke pratile sa puno pažnje. Mi nismo profesionalci kao vi, ali pokušat ćemo ovako. Tako. Pomalo nesigurno, posla su se prihvatile Dragica i Sandra. Gošća iz Ravne Vojvodine nije krila zadovoljstvo, što joj se pružila prilika da proba nešto novo. Naučila sam nešto novo, bilo mi je jedno lepo iskustvo. Ljudi su divni, gostoprimljivi, sve nam je bilo lepo. Sada je na Dragičino mesto došla Dunavka i pokazala se prilično veštom. Stvar je u pokretima, znači lagano prema gore, lagano prema gore. Ne mora mnogo da se zapinje. Spretna nam je i takmičarka sa Stare planine. Dobro je kosa naoštrena, zato je dobro ide. Mogu se prijaviti za takmičenje? Kako je krenulo, što da ne? I vidi kolika ti je livada, do ručka, kod Nade, sve će ovo da bude gotovo. Ovde su me naučili kako se na pravi način kosi. Čak sam naučila i da oštrim kosu, kako se to inače radilo. Tako se radi na Staroj planini, ja sam to kao dete videla, ali nikada nisam probala.
Prezadovoljne ovim obilaskom Rajca, dame su se srdačno pozdravile sa svojim domaćinima i krenule nazad. One će u kombi, pa na ručak. Kosački doručak im je prijao, ali sada već jeste vreme za nešto konkretnije. U domaćinstvu Nikolića, Nadin mlađin sin Nikola već postavlja sto u porodičnoj trpezariji. Beli stolnjak sa crvenim salvetama, u sredini lep cvetni aranžman, čaše i jesceg naravno, jelovnici i kartice za ocenjivanje, osveženje i sveća. To je to. Sto je pod konac. Sad se čekaju samo gošće. Evo ih, upravo stižu pred kapiju Nikolića. Dragan je dopratio gošće i kao pravi džentlmen pomogao im da izađu iz kombija, poželevši im prijatan ostatak dana. Drage dame, izvolite. Nadam se da vam je bilo lepo, da vam je bilo prijatno, a da će vam sada na ručku koju je naša domaćica pripremila još biti prijatnije. Ja vam želim sve najbolje i doviđenja. Doviđenja. Gošće su se veselo pozdravile sa Draganom i požurile da se smeste za sto. Biće da ih je ovaj izlet ipak malo izmorio. E, napokon smo došli da se malo opustimo kod Nadje. Da, posle košenja jesmo. Posle košenja, posle šetnje. Jesi se ti umorila posle košenja? Ja, jesam malo, bile su bolje od mene. E, tako? Da, ja nisam očekivala. Ja sam žena sa sela, što ste mislili? Ja sam planina, jača sam. Pa dobra, ja sam kršna žena, nije to sad. Svaka čast. Neki bilo odmor za dušu. Sad smo već malo i ogladnile preko. Ne, očekaj, ovo je isto. Šta ovdje piše? Sad ćete da vidite. U, predjelo. Ljiška prevraćaš. Ono što se prevrće. Vobrće. Pa moguće da je možda... Neke palačinke. Da, može da bude. Jelena precizna. Jeste neka vrsta palačinke. Možda nešto malo sira ima ovde. Nešto možda malo sa nekim povrćem i sa možda nekim malo njihovim suhomesnatim proizvodima. Da, proizvodima. Malo onako zapečeno, fino. Dobro, glavno jelo. Babajički bungur. Jedva ga izgovorih. To je očigledno neki njihov lokalni specijalitet. Ja nisam čula nikad za taj izraz. Stvarno nisam. Bungur. Izgleda da ovo nikom ne zvuči poznato. Možda je neka jagnjetina? Nije. A da nije neka kombinacija sa žitom možda? Dunavka blizu. Moguće, probat ćemo nešto novo. Negde sam čula, ali ne znam, ne mogu da budem sigurna. Nije mi poznato bungur. Nigde ni pod onako, što kažu, znake navode, da prepostavim šta može da bude. Brzo ćemo da vidimo. Da, brzo ćemo da vidimo šta je. Tako je. Poslastica, rajački raj, to je verovatno nešto rajsko i prelepo. Sigurno. Nešto belo. Nešto kremasto sa voćem, verovatno. U mene raj podsjeća na detinjstvo. To je neki, mislim da, najlepši period naših života. Probat ćemo. Da je neki stari kolač. Po starom receptu. Ili nešto smo jeli kao deca. To me podsjeća samo na to. Vidjet ćete kada za to dođe vreme. Hoćemo da ocenimo. Da, svakako. Hajde. Red bi bio. Ono što gošće prvo upisuju su, kao i obično, ocene za dobrodošlicu, ambijent i dekoraciju stola. Dame su temeljno i pažljivo pristupile prvom zadatku za danas, znajući da upravo od njihovih ocena zavisi koje od njih će na kraju poneti titulu najbolje. Stiže Nikola sa korpicom, on će kartice sa ocenama do kraja ručka čuvati na sigurnom. Mladi domaćin jeste bio brz i ostavio mamine drugarice da nazdrave pred početka ručka. Da nazdravimo. Naravno, u zdravlje dame. Sad će i predjelo. Nada je u kuhinji spremna. Serviraću tako što ću dodati malo mlečike, odnosno kajmaka malo ređeg. Punjena palačinka, to jest prevratuša, plus mlečika. Zatim malo kuvanog paradajza domaćeg. Preko palačinke. Evo sad nekoliko ružica od kulena. I ovde ćemo na ovu našu dekorativnu salaticu staviti jedan urnebes. A na sos ćemo staviti jaja od fazana. Zanimljivo. Još malo dekoracije. Peršun. I moje predjelo je spremno za posluženje.
Jeste, punjena palačinka, malo kulena, malo urne bez salate, jedno jaje, za svakoga po nešto. Ljiška prevratuša stiže na sto. Ipak si bila u pravu da je u pitanju palačinka. A sad ćemo videti šta je unutra. Vidjet ćete. Lepo je šarenila samo po sebi. Sam tanjer je ukrasan, dekorativan. Ovo je jaje. Cvet. Što mislite, od čega su? Jaja? Jaja su, jaja mogu da budu... Mogu da budu prekrije. Od prešunice, mogu da budu od morke. Nisu. Da li nije od divljači, od fazana? Jelena ne greši. Jaja od fazana su manja od kokošijih jaja, tako da smo znali po obliku da je nešto drugo u pitanju. Šta mislite, čime je punjena palačinka? Sad ćemo da čujemo. Kajmak, škavalj. Tako je, Dunavka. Dimljeno. Jeste. Ali mislim da je malo prepraženo. Ima malo jači ukus. I to je tačno. Meni je lepo. Lepo, ukusno. Fin. Da, i meni se baš jako dopada. Nije preslano, taman je kako treba. Izgleda da je Nada sa predjelom napravila pun pogodak. Nikad nisam tako nešto probala do sada. Baš mi je drago što imam priliku da probam te neke nove ukuse. Predjelo je bilo jako lepo, interesantno. Možda za moj ukus malo slankastije, ali nije bilo loše. Pa možda je malo slanije zato što je u, što je u palačinki, Nade. Da. Malo je prepečeno meso. Pa ono koje smo probali na, dočeku je bilo tamo zadovoljavajuće. Dobri su kumesnati proizvodi, moraju biti malo. Imaju svoju jačinu, tako da je sve malo... Malo jače. Potpunilo je sve ovo i meni je lepo. I ovaj kajmak sa kulenom je mnogo lepo. Znači, palačinke su ipak pogodile, jel ne? Drago mi što sam pogodila da su prevrtuša palačinke, jer to me jedino asociralo da se prevrće onako na tiganju, da se okreće. Ja sam se iznenadila kad sam videla da je palačinka spremljena na takav način i bila je vrlo interesantna. Kako god, meni je opet ostalo samo cveće na tanjiru. I što, ako smo završili sa predjelom, ocenjujemo. Ja, možemo da pređemo na ocenjivanje? Možete, naravno. Mada nisu uspele da savladaju Nadine povelike porcije, dame još jednom upisuju ocene, sada za predjelo. Tako će do kraja oceniti glavno jelo i poslasticu, vodeći računa o kvalitetu i originalnosti svih namirnica, te o načinu na koji su sve one pripremljene, iskombinovane i servirane. Kartice još jednom idu u korpicu, a dame se opet misle šta li je glavno jelo. Ja se opet vraćam na jagnjetinu. Ne znam zašto, došla sam u planinski kraj, verovatno očekujem negde. Baš ti se jede jagnjetina. Očigledno. Pa asocira na planinsko mesto, asocira na jagnjetinu. Može srnuti. Ni blizu. Ili divlja svinja. Ili ako su jaja od fazana, moguće da je fazan sa ručak. Jeste moguće, ali fazan nije. Uostalom, vidjet ćete vrlo brzo. Babajički bungur uskoro stiže. Sad ću da serviram svoje glavno jelo. Prvo ću da dodam kajmak u bungur. I on podsjeća vrlo na rižoto. Sad će on u modlicu da dobije željeni oblik. Zatim... dve mlade šargarepice. Evo ih. Potom bareni brokoli. Dodaćemo još cveku kao salatu. I to je iz naše bašte. Naša kuća je poznata po tradiciji sa cveklom. Lepo. Peršun francuski, malo mirođije. Stavit ćemo malo crvenog kupusa. Još nešto. I na kraju dodajem meso, ovo dimljeno koje sam malo propržila i dodala malo paradajz pirea. Eto i mesa. To je to. Još samo da se skine modlica i glavno jelo može na sto. Šareni tanjir sa bulgurom, pojačanim povrćem, salatom i mesom je lepo i bogato serviran. I pod imenom babajički bungur stiže pred gošće. Drugarice, šta mislite sada? Opet lep šareni tanjir, da. Što je onako baš lepo, a mene jako interesuje šta je bulgur. Bulgur je ipak, bulgur, ja sam se setila, neka vrsta žita, kukuruza, pšenice, možda tako nešto. Jeste pšenica. Probat ćemo. Naravno, probajte. Jeste pšenice. A ukus fenomenalno. Izgleda da je zaista tako, jer je razgovor za stolom nakratko utihnuo. Kuvano žito sa
Mislim da ima sir i kajmak. Dobro misli Jelena. Sir i kajmak je ovdje. Pšenica i savršen ukus. Meni je savršen ukus. Kajmak? Nisam ovako ništa nikad pravila. Nisam nije probala. Nikada. Lepo, ukusno i ne bi mogla nikad ni pretpostaviti da se ovako pšenica može staviti. Prvi put sam probala pšenicu na takav način. Bilo je jako lepo i ukusno. Sa dodatkom mesa, baš mi se dopalo. Svima je po volji, mada dame i dalje nisu sigurne šta im je sve u tanjiru. Ja mislim da je kopriva. Ovo je mlitva. Blitva. Ne znam. Ili spanać ili blitva. Kod mene u Bačkoj blitva ima drugačiji ukus. Verovatno. Verovatno zato mi je ovako... Ali ovo mi je barena. Pa možda zbog toga. Ne znam, premi ukus na kopriju. Kopriva s tobom. Ne, meni onako kao da je kopriva. Nije ni kopriva, ni blitva. Brokoli. I ovo cvekla i ovo baby šargarepa su prelepe. Jer poješću i dekoraciju. Puno vitamina. Da, puno vitamina, da, jest. Da, baš puno vitamina. Ovo nikad viđeno do sada, zaista. Nada će biti baš zadovoljna. Mislila sam da žito samo kao slatkiš može da se služi. A ovo prvi put sada jedem. Fenomenalno je i slano. Mislila sam da žito može da se služi samo slatko. Međutim, sada sam prvi put probala slano, odnosno kao glavno jelo. Neverovatan ukus, zaista, za neočekivati. Zaboravili smo, pričamo o mesu. No, mesu nismo pričali žito puno, ali mislim da je meso mi je nekako na tanjiru sad nekako u drugom planu, pored svega ovaj drugoga. Meso u glavnom jelu je bilo jako ukusno, do te mere da se topi u ustima. Meso ko meso, to je nešto tipično za glavno jelo, ali sam prilog žita sa kajmakom vrlo interesantno. Mislim da ću i to žito da ja kući spreman svoje porodice. Da. Nešto novo za sve nas, čini mi se. Da, da. Sve će nam to sada Nada objasniti. Malo kasnije. Sada je vreme da se oceni ovo neobično glavno jelo, koje je za stolom zbog svoje originalnosti i ukusa pobralo samo komplimente. Dame su se tako još jednom prihvatile olovaka i evo upisuju svoje utiske za babajički bungur. Šta mislite, da li su naši kusači imali ovako žito za hranu sprenjeno? Možda su imali, ali danas... Onda je bilo i kajmak i sve to. Ali danas se zadržali na pogači, na kajmak. Kažu da su to kosači jeli da bi izdržali težak naporan rad. Ako je njih držalo sa tako teškim radom, svakako će i nas do puta kući. To je sigurno. Evo ga Nikola da još jednom pokupi kartice sa ocenama, a dame sad već, reklo bi se, nestrpljivo iščekuju dezert. Da će da budu voćkice ili će da bude sladoled? Šta vi mislite da bude u raju? Tako se zove. Možda neka šampita, raj, bela, šam. A možda baš i nije. Neka krempita? Ili nešto što smo jeli kao deca, neki koh, možda... Čenokle. Neka kombinacija, svega pomalo bić. Prva. Ali mislim da je nešto staro. Jeste nešto što ste jeli kao deca. Nada je u kuhinji već počela da servira rajački raj. Na dnu čaše je slatko od jagoda. Zatim dve kugle griza sa kokosom. Posle toga ide slatko od ribizle. Već zvuči ukusno. Potom jedna jagodica, crna ribizla, crvena ribizla. I dodat ćemo list nane. On će svoj miris da preda grizu i on će da daje posebnu notu. Još samo cvetić kao dekoracija i... Moj dezert je spreman za posluženje. Spreman. Griz sa mlekom i kokosom, upotpunjen slatkim od jagoda i ribizla, ukrašen istim svežim voćem i listićem nane kao poslednji u ovom ručku, može na sto. Voće. Evo, šta sam vam rekla? Ima i voća, tačno. I Vragica je pogodila, i Jeca je pogodila, pa svi smo pomalo pogodili. Pa moralo je da bude voće kod Nade. Znali smo. Ja nisam očekivala ovakav iskreno desert, ali je meni ovo savršeno izgleda. Lepo, dekorativno, hladno. Za izgled petica, ali valjalo bi proveriti i ukus. Da li ćemo pojesti i ovaj cvetić? Po želji. Pa mislim da i ovaj cvetić jesti, mislim da ćemo sve pojesti. Pa ja, prijatno. Sad ćemo da vidimo šta ovdje ima unutra. Ipak je griz. Još jednom Jelena bez greške.
kao što sam rekla, raj me podsjeća samo na detinjstvo. Misliš da si živjela na grizu? Jesam. Ja ovakav desert nikad nisam pravila. Ali mnogo lepo. Ribizla. Interesantno, potpuno interesantno. Lep je ovaj ukus. Nana mu je dala... Nana mu je dala muzinu aromu. Da. Deset je savršen. Uduševili smo se. Ovo Nana mu daje poseban miris i ukus. Volite Nana da jedete? Da, ja volim. Pa volimo, ja više volim čaju. Ja pravim sok od Nane. Ja isto pravim sok od Nane. Nana ga je začinila još više. Bilo je ukusno, bilo je lepo. Osvežavajući posle pšenice. Ovo je slatko od jagode, dole na dnu čaši. Jeste, Jelena. Gošće iz Igroša je sve pogodila, a sve zajedno se baš lepo zasladile, ne nalazeći ni jednu manu desertu. Hoćemo da ocenjujemo ako se završila? Da ocenite, naravno. To je poslednji zadatak za danas. Dame su se spremno prihvatile posla, ocenjujući desert kojim su zaista sve do jedne bile zadovoljne. Servirano je perfektno. Baš me vratilo mnogo godina nazad. Mada i dan danas volim da jedem griz. Pa ja, nažalost, ne volim, ali svejedno, to mi ne menja utisak kolača. Na scenu još jednom stupa Nikola da pokupi poslednje kartice sa ocenama. Tek posle toga će i Nada moći da se pridruži svojim gošćama. Ćemo da je zovemo. Ajde. Naravno. Nado! Sad će ona, sad će. Stiže. Evo, tu sam. A tu je i aplaus. Sve kako je i red. Stiže Nada sa poklonima za vas. Kako je bilo na izletu? Predivno. Kao što ste predpostavljali. Jel bilo kosača? Obavezno. Zna se ko su kosači. Ko je kosač bio? Oprobali smo se nas dve. Ja. Nešto. Znači, Dunavka. Profesionalno smo naučili. I Vojvodina i Stara planina. Vojvodina je poznata po kosačima. Tamo onda za najbolje kosače. Hvala. Hvala. Kad budete kosili? Širi. Lep gest. Šalje turistička organizacija Ljig. Koja se družila sa vama danas. Evo, probala sam. I nije Dragica jedina. Sve gošće su poželele da isprobaju poklon šeširiće i svima baš lepo stoje. Malo su neobični, atraktivni, poslužit će za neke sunčane vrele dane. Evo pokloni još. A ja odu po još jedno iznenađenje. Dok ne bude iznenađenje, kako si spremala glavno jelo? To je lomljena pšenica, ne mlevena. Lomljena celo zrno i kuvala se sa dimljenim mesom koji ste probali. Probali ste. Jeste. I na kraju začinjena sa kajmakom. Inače, ovo jelo je vrlo poznato kod nas i opet ima veze sa kosačima. Služilo se kad su najteži radovi, a zna se da je najteži rad košenje. A naše su se dame i u tome danas oprobale, pa se može reći da su i zaslužile ove zanimljive i vredne poklone. Od Nade smo dobile poklone fenomenalne, prelepo spakovane. Trajaće to za uspomenu, za dugo sećanje na ovaj dan i na nju. Sada imamo još jedno lepo iznenađenje. To je naša mlada frulašica Sanja Milanović. Aplauz za mladu damu. Ona će nam sada nešto ispričati o fruli. Dobar dan pre svega, nadam se da je gozba bila lepa. Evo ja ću vam svirati frulu. Frula, čobanski instrument. Čobani su svirali frulu na livadama. Obično se pravi od šljivovog ili drenovog drveta, zato što se ono najlakše buši. I tako su i devojkama svirali, ali evo jasan dokaz da frulu ne sviraju samo dečaci, muškarci, već i žene. Svaka čast! Znala sam da je u pitanju neka muzika. Nisam ni pretpostavila da će biti frulica. Preslatka i vrlo talentovana frulašica bila je pravo iznenađenje za Nadine drugarice, koje su iskreno bile oduševljene njenim umećem. Baš mi je drago da vidim ako mladu devojku da svira neki stari instrument. Vidi se da održava tradiciju, to mi se baš sviđa.
Devojčica sa frulom me posebno oduševila zato što mislila sam da samo muškarci sviraju, odnosno dečaci frule. Nikad nisam vidjela devojčicu koja svira frulu. Izvanredna je zaista i jako lepo svira. I ja obožavam da čujem zvuk frule, to je također karakteristično za moju Staru planinu. Tako su zvukom frule gošće i ispraćene. A nisu odolele ni da malo zaigraju. Mora se priznati da je današnja domaćica o svemu vodila računa, pa je svojom trpezom, gostoprimstvom, šarmom i pravim muzičkim iznenađenjem za kraj oduševila svoje saputnice, koje sada punog srca polako napuštaju domaćinstvo Nikolić i selo Babajić. Kuhinja moga kraja za 7 dana ponovo sa vama. Do sljedeće nedelje, svako dobro i doviđenja!